Evo ga ljudi, krenuo je live. Ajde ljudi, evo šta ima novo, skupljamo kutije, ljudi šta se dešava? Ovo! Šta je ovo? Nemoj da me neko sere. Ulazim ljudi u šopu, vidim za Shelly. Ajde dam coinse, dam ja coinse. Kupljeno za Shelly. Nice. Ajde igriti. Igrimo svi Robo Rumble. Da kupljam kutije. Da ću... Može 10 tokena. Da uzmemo barem nešto. Ako uzmemo barem... nekog kutija. Otvaramo, igraćemo, kupćemo tokene, sad sam imao 30 gema, Viktor je otvarao i on mi je uzao 30 gema, ako si na live, Viktore, hvala ti za ti 30 gema što sam mi svoju listu i brao voksova, ja sam to potrošio, uzao sam coinse, su mi trebali sad coinse. Ajde, niko neće. Ala, igraj se. Daj neko, ajde! To! Tako da vidi,